Da probam da citiram otprilike Dušana Đorđevića, koji ima taj dijalog, zapravo njegovog Gligora, koji vodi dijalog sa svojom Danicom Čerkom. I on kaže, tato, pa ja neću da pođem za svakakvu budaletinu. Neću za razbojnika, neću za kriminalca, za lopova. Nego ću da nađem nekoga sprem sebe. A on joj kaže, sprem sebe, ali i sprem nas. Jer to je jednote isto. Ona, naravno, ne razume baš najbolje, ali pokušava da razume o čemu se radi. Kaže on, gazda Gligor, zašto sprem nas? Pa zato što ti sprem sebe će si izabereš nekoga koji će bude možda lep upisan ko slika, ali možda će i golča. A golča nesesno odi u bogatlek. E, to mene fascinira. Kako se, zašto se... Zašto se govoriš? Volče ne snalazimo. Pa kaj, gazda Gligor kaže, da je objašnjavan zašto. Pa kaj, njemu su još u mladosti bile gladne oči. Nikad sit, nikad zadovoljan, željen za sve. I sad kad mu se pruži prilika, on će sve to da raznese. Odmah. A kad počne da raznosi, sitku si nema. A kad si nema sitku, nema merku. Pa izgubi merku na pamet. A pamet kad izgubi, na tebe će zabravi. To je tako na tebe neće ni da pomisli. Pa malo vreme kad prođe, kad se ponajede i kad popije, onda će bude još gore. E ta tvoja će crno. Zašto? Pa ta će počne spijenje, skockanje, sa kurve po bel svet i na kraj stepanje. A ona mu kaže, tato, ja ću da nađem nekoga koji će za mene ako treba da ubije. A on joj odgovara, njegov pogled je potpuno možda različit od mog, ali je vrlo racionalan. Ali ja, čerko, ta će sam na nebo. I od tu neće mogu da ti pomognem. Samo će mogu da gledam i suzu da pustim. Kad vidim, kako brzo propadamo. A ti će vikaš tad, tato, ma za sve što si rekao, bije si upravo.